za proizvođače šećerne repe preporuke za zaštitu šećerne repe od cerkospore zato što šećerana je već obavestila da na određenim parcelama su uočene prve pojave od cerkospore Biogenezis kao što znate ima dva proizvoda jedan je vrhunski to je naš flamingo A, u sebi sadrži propikonazol i difenokonazol. A, propikonazol je ta aktivna substanca koja ima najbolje dejstvo i zato ovaj proizvod se koristi u dozi od 300 do 400 ml na hektar. To je trenutno najkompleksnije i najjednostavnije i najjeftinija zaštita. Znači flamingo, ova flašova mi je za 3 hektara. Uz 2 литра екстрасола. sola. 200 ml organika. Ovo je organiko od litar i on je doza za 5 hektara. Sada ovaj proizvod je 40%, a 40% Znači Naša preporuka je uz Cercosporu, koju su uz uzbijanje Cercospore, da koristite Flamingo, znači jedna flaša za 3 hektara, da koristite 2 L Extra Sola, 200 ml na hektar Organiko i ukoliko ste u mogućnost da koristite jedan od naša bilo koji Genesis special N ili P u sebi sadrži alge i ovo je jedan od kompleksnijih proizvoda koji daje izvanredno dobre rezultate. Ova tehnologija, sve ovo zajedno, neće da vas košta više od a, uh, 60 eura po hektar, a to je u ovom trenutku, znači dobijate preventivni fungicid, pošto ekstrasol vam je preventivni fungicid bacillus subtilis jedini koji ide 2 litra na hektar, nema ograničenja u primjeni i jedini koji nije u sporama. To su žive bakterije koje odma deluju. I još jedan naš novi proizvod koji preporučujemo, ovo je Stella Rosa. To je bor u bor etanol amin a, uh, izuzetno dobar proizvod, jako dobro smo ga formulisali i to ništa nije skupo. Znači sve zajedno manje od 60 eura. A, uh, šećerana preporučujem, pošto aktivna substanca propikonazol je isključena iz liste, međutim dok traju zalihe, Mi imamo uh, odobrenje, imamo rešenje za primjenu i trenutno jedino mi imamo na tržište, znači Flamingo. Uh, flamingo je generik od Rijas. Ako je 30 godina bio dobar, e sad nije dobar, to po meni nije baš tako. Šećerana preporučuje uz šest drugih proizvode za suzbijanje crkospore i uh, triazol, koji se zove difenokonazol. To je 250 ml 250 g na liter aktivne supstance difenokonazol Biogenesis. Ima proizvod koji se zove Skoremore. Generikna Skore. Izuzetno jeftin. Mi smo zbog reslova koje imamo spustili cenu. Znači 500 ml ukoliko pratite preporuke šećerane, 500 ml ovog proizvoda je desetak eura po hektar. Mi preporučujemo da primenite i ekstra sol, i organiko, i a, naše genezise a, koje a, smo već prethodno predstavili. Ali, Никако немојте да примењуете бакар, бакар е плацебо ефекат. нема никакво оправдања да се бакар користи у производни шеќерне репе, бакар е пресвега тежак метал, бакар за да може да делуе не селективање, ово е селективно, значи делуе само на патогене и успоставја рамнотежу, значи A, primjena bakara, a kada vi nanesete, preporučuju 4 do 5 puta da se prska sa po 2 kg i onako zemlja koja je u problemu, zato što kad vadite repu vi odnosite i najplodniji sloj zemlje, još nataložite 10 kg bakar, ta zemlja postane sterilna. Bakar ubija sve od mikroorganizama. A, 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 za da može da deluje, potrebna mu je voda. Znači, kreće se vodenim tokovima. U ovom trenutku vode nema. Vode nema. A toliko je mala granica između a, a, fungicidnog delovanja i fitotoksije, da to ovo a, a, je изузетно дискутабилно. Значи, употреба бакра у шеќерној репи е екскурзија неких наших научника у заштити билја. Тачка.